16 i 18. Ona meni posle priča kako on, kao Kenan, kao svaki put kad se mi posrađamo, tipa oni se sretnu u garderoberu, to se vidi, skoro sam zaborala, sam se sjetila. Kako se oni sretnu u garderoberu i kako on, kao, ona, kao oni se pogledaju i ona kao, jesi dobro, a on kao prevrće očima, kao jao, što meni ovo treba, koji će meni ovo djavojka. A da. Nego, znaš, ono, toliko informacija se sam zaboravila. Kaže, ali vidiš, to nema logike. Jo, neki, kao ja, kao to nisam htjela da izađem sa njim, ja sam njega ljeto srela na Knezu, kao prošao pored njega, a onda kao ona u studiju njega spominje. Kad je trebala da uđe. Da. Razumiješ? Ali fino vade priče iz rukava. 16 i 56. Čekaj, onaj salon iz koga ti stalno izbacuješ slike, to je tvoj salon. Pa, dobro, mislim. Otkud znaš? Na. Brate. Po pravilu teretanja, da ovako ne možeš to. Ja sam... Uvijek radi pasivno jedino, odbog kad pogađaš kukne i mišića. Ja, jesu, radiš... Šta ja znam? Kapiraš onda kad izađem, treba svem u tome razmišljam. Duša me boli, bre. Volim taj salon, volim da sam tu, volim. Ali menjam, sad moraš život skroz da menjaš od nule. Znači, brate, sve me muči, brate. Reality, šta će mi doneti, samo lovo, sve ostalo. Samo ono, znaš, kad izađeš, pa koju lovu, mislim, i sve opet kad izađeš, gde, šta, kak, ma nešto. Ne znam više šta ću. Šta ću sa sobom. Polako, moraš, tek ćeš da vidiš kad budeš izašao. Pa zato se baziram na ovo ovde, da ovo izguram. Da probam nekako, da probam, veruj mi, izvukao sam snage, totalno sam gotov, gotov sam. Probam da izguram ovo ovde. Pa onda idemo dalje, šta je? Najrađe bi se utopio, ba znam, kurnim ti se. Udavio bi se. Sada mi doneseš neka dva peškira vaša iz hotela da operem. 22 sata i 22 minuta. Crvena, crvena, crvena! Ajde, ajde, Kiki! Skini prstuk, skini prstuk da ga ne u... Hoće Dragana? Tako je, tako je, tako je. Broj! Sladoled, sladoled, sladoled! Ajde, kako? Jedi. Jesi polila vodom?
ajde. Više kute, brate, ladno kute. Odmah gutaj. Ne, pa dubana. Pa boli ti kule. Misliš? 23 sata i 53 minuta. Drugo, ti si, na primjer, u veze ne pali ti ništa, razumeš? Šta, što bi ti... Sada to nisam ni prošao. Tebi ne pa... A kome fali, taj će priča non stop. Ono što mu fali, ono tome priča. Nebitno da li je ovo ono. Meni da fali kafa, ja ću o kafi non stop i da kukam za kafu, razumeš? Kao što sam, na primjer, sada kukaš za seksu. Ne kukam uopšte. Ne. Kaznala sam. Ma. Još 5 dana. Možda mene ne bude uopšte. Halo, dobro večer. Kako ste dobrodošli u emisiju Pita za druga, to sve znate, Dr. Kenny, Dr. Panda, Todor sa nama, žurimo. Todore, brate, baci još jednu pesmu od ovih koje si napisao. Mnogo su dobre i ti si nama prepravio džingl, nama, mislim, to, možda nam se to i ne dopada nešto preterano jer smo mi smislili džingl dok smo bili u zadruzi, ali, brate, koji tvoj je dosta moramo... realan. Da. I onda bi bilo glupo. I onda ti sad već daješ neku dozu, razumeš, mi ne lažemo narod ovde. Pa dobro, što... ja dajem neku dozu optimizma malo. A, to, ajde dobro, ajde dobro. Candy, panda, to je naša banda. Panda i Candy nisu više bedni, nisu. Postali su naše pažnje bedni. Sagalon. Svake večeri od 8 do 11 gledaj emisiju i na dupe sedmi. Dodao sam to, izvini. Neka. Ko nema dupe, nek se ne ljuti. Sigurno ima neko ko se ne ljuti ono ufo. Edo. Daj tu pesmu jednu, ljubite, brat tvoj, pa da idemo dalje. Ajde, idemo. Todor nam je pisao mnogo dobre pesme, za sve vas koji možda niste imali prilike da ukačete to i čujete, pošto su bila telefonska uključenja, pa nekad krči, pa nekad uđeš u tunel, nekad nije uđemo u tunel. Ajde, vidim se posle kviza pred kraj, ko je ispratio, ko nije. Može, dobroveče želim srcem celim, tu sam da sa vama pozitivu delim. Čula Monika da matora ima hrane, ali se malo zeznula, dobit će banane. Žao mi da gledam smorenog pandu, kad dođe leto, bato, pijemo na štrandu. Rekli pandi da je stipsa, na izazoviziji sprdava janjiša zbog gipsa. U emisiji ima ništa vrednije od Kendija lava iz Indije. Ako još Ako hoće još neko da zablista, nek pozove 0677-300-300. Idemo na naredni pregled vikenda, ljubite brat! Ponoć i 11 minuta. Šta je bilo? Se uzela. Od koga? Bravo. Koliko? Sve. Šta? Pa ima još tri. Tri sam ostavila. Pa fino. Ako ne da. Pa što vam zove? Se jebe. Pa vas to duže. Će. Pa šta, pa nemoj niko da je rekao slučajno. Ne, bre, pa neće. Ajde, pošao. Idi, Janjuš. Ajde. Pa podeli s nama, ajde. Ali podelite jedno, ajde, idite. Ajde, pa ajde sad, ja još. Da, ja još. A grot, ajde, smo uzeli od Brendona, on uvek da, baš grot. Ajde, pa popušite. Pa ajde. Pa dobro, eto mi idem. Grota, nismo trebali od njega, ljudi, daj da vratimo. Pa okej, okay, jednu, a brate, oni su uzeli 4-5, koliko su uzeli? Ja sebe uzela. On je legend, stvarno. Da, on bi ne bi dao, a? Pa dao bi mi, meni glupo.
Ne trebam ja već dragana čoveč, koja bude letina. Znači sad tamo govori... Šta? Govori, joj, nisam trebala, znaš, jako, brate mili, čovjek nije bilo dobro, tresu se. Ko bre, nemo mene mešaš bre, šta meni... Čuj, meni zbog... Ne, nego mi žao... Čutješ, druže, ako si uzao, brate, i kraj. Šta ćeo vidjeti tamo dragana? Pusti nju, aj. Neće, kaže, ću ja. Kaže, kaže, kao ako vratite, pa onda okej, vratit ćemo večeras. Sam ni znao da si od njega uzela. Nisam ja uzela. Dobro, šta vam je? Ja sam samo pomogla. Partner in crime. Ponoć i 23 minuta. Ali neke stvari koje su očigledne, brate, koje su mi jasne i to... Mene ovdje izluda. Ma tebe i kompleksi malo pucaju, da ne ispadneš budala. Ali kad vi meni tražite, ustani i kaži konkretno. Kako ja, druže, da kažem nešto konkretno? Evo sad ću iskreno ti kažem. Kad osoba s kojom sam na svakih par sati meni kaže, pa ostavi me. Čekaj, i kako ti meni kažeš, reci konkretno? Zato što znam da nećeš. Ne, te bra, a šta da mi dune? Na svako to njeno, na par sati ostavi me. Ma teraj se u k***u ostaviš. Ma to. Debra, ne, kod mene ne pali to, ne znam ne, kako ja mislim te... da ona poludi kad ovdje uđe. Ja ne znam šta se dešava. Znači kako je ono mirno. No, Debra, ali jutro se ono, pa ja dolazim tu, vrate, izlazim iz sobe, kao, ja kažem, nemoj sranje, neću, obećam. Lupa, ja izađem tu, idem kad njoj, beži od mene, marš od mene, teraj ću. Odatle od vrata. Ja kažem, nemoj ništa da radiš, nemoj, aj uđi unutra, znaš, sa mnom si, ja ću da te smije, teraj ću od mene, beži. Kažem, dobro. Uđem. Ne mogu, brate, ne da mi đavo miro, ne znam šta će da uradi. Izađem dotle i gledam. Na kvarno da nešto ne krene, da se zatrčim, da je sprečavam. Izađe car, nešto je pitao ona, e, pa ništa ovde, nešto. Priča normalno. Onda pa se ja obratim. Neće da se odruka, pa neće. Ne, se... onda se ja obratim, mene tera u p***materiju. Ponoć i 27 minuta. Moram da ti priznam nešto, Sanja. Priznam nešto. Odlučio sam za nje. Srećaš ti, znači, ne znam kako ti izdrša, znači. Kada? O, moje ti mi ti kaže. Stvarno sam odlepio za nju, tako mi prija. Ja onda pogledam ono cveleta, dobricu, onako. Kažem sebi, brate, nemoj. Da uništim njegovu sreću. Iako nije sreća, nervozan, stalno kad je s njom depresivan je. Ja sam mislio da ćeš ti to da uzmeš pred svoje, znaš? Sam ću? Da. A? Ja sviđa ti se. Mislio sam ovo ko si mi... Delovala si mi kao da ti je simpatik. Ništa pa. Ja sam se nadal ko kamen će Sanja da ga skine. A kad skloni odatle, da ja mogu da nastaje Sanja. Muzike. Pa ne, da sam se dobro volila, te ne trebam, to je što je. Bolje što nisam, hvala Bogu. Da mi teže bilo više. 2.57. Išto sam se ja pitao šta radiš u realityu ti? Brate, smorio se. Smorio se, blejao ispred salona. Pričam s ljudima, ono, ne znam šta ću sa sobom, ode malo na klopu, igram Sony, gledam filmove. I uvenuo, i ajde, brate, dođem, ja sam tripao na dva mjeseca. Pite Marka, ja mu kažem, maki, idemo, ludilo, zezanje, doj. Ludilo, srća, zezamo se tamo, kao, wow, ludilo. Zrugim se, opet da ne propadneš u hranu. Kad ono poče, ludilo. Pazim. Kad ono ringišpil, borazir. 4.05. Situacija je ovako, nakon što su Sanji duplirani glasovi, jedna od vas dvoje ima 74% glasova, a onaj za drugar ili za drugarka koji napušta zadrugu ima svega 26% glasova gledalaca. 74% glasova i opstanak u zadruzi osvojila je Sanja Stanković. Sanja, ostaješ u zadruzi. Sanja. Danijele, nažalost,
ti sa 26% glasova Bratina moja. Ove noći napuštaš zadrugu. Pozdravite se s Danielom. Ovo je Pera, budi dobar, čujemo se. Zato što je došlo vreme da se završi njegov učešće u četvrtoj sezoni. 4:11. Ja, boli me tiba. Ali hladno. A? Hladno je. Da. I bole me jajnici. Ja hoću li dobiti više? Ja, šta ako sam trudna? Šta lupetaš? Pa koji razlog da ne dobijem mesec dana? Pa mesec dana nisi dobila ili su... Se... Pa možda mi kasnilo dve nedelje, onda sam zatrudnila i sam... Ja. To priče, te glupe. Što su glupe priče? Sad je hladno, da znaš? Zato što nema veze s mozgom. Priča. Kasnilo ti mesec dana, pre nego što smo se pipnuli. Da, dobro ste čuli, kaže Tara, šta ako sam trudna? Eto. Majke mi to je sad rekla. Ništa, čestitamo, neke sa srećom, pa ćemo i ša ovde donesemo pelene. Mislim, njemu smo trebali davno, počinjemo pelene, ono su davno srao, ali nema veze. Idemo na poslednji pregled vikenda za večeras i onda igramo kviz. Žurimo ceo fazon, sve znate, 0677-300-300. Čekamo vas, to privodimo sve kraju, čitamo pesmice, ljubimo Todora u čelo i to. Ajde. Četiri i 28. Nataša, jedan, čuješ? Evo je. Ko su te dvije osobe koje nisu dobro došle na žurku? Na Ostrvo i... Nisu samo dve, nego... Nisu samo dve, već u tom momentu kad sam ja rekla... Ti znaš neka dve, da su dve. U tom momentu kad sam ja rekla da su dve osobe sa kojima ja ne želim da provedem veče, su bile Sanja i Milica. Nikdo sam još ta. Zato što ti upitam da pitam. Pa ne tad, tog dana kad sam to izjavila, su bile sanje. Ne, danas je rekla. Nisam danas, ne. Ne, nisam, ne, danas sam rekla da dve osobe koje su me... Mićo, ajde, ja pričam. Rekla sam dve osobe koje su me iznervirale tamo su bile Tara i Milica, a tog dana kad sam izjavila sa kojim devojkama ne želim da provedem tamo, tamo noć su bile u tom momentu Sanja i isto Milica. Ti znaš kako rekla. Pa ti mene oprosto obožavaš. Samo su dvije osobe pokvarile to. Pizde, ovako ste rekali, pizdu pičku materu. A rekla sam, danas sam rekla, iznervirale su me tamo Milica i Tara. U momentu kada sam rekla da ne želim da provedem noć, a pogotovo ne sa Sanjom i Milicom. Eto, to je to. 5:30. Evo, pitanje za Milu Vrbaški. A, u, brat. Na kojoj se misla djevojka spomeniš katalogu za... Na Sanju. Za Mariku si pre jeftina. Da radiš za Mariku, vjeruj. Na Sanju stavljaju. U najbolji Marikim danima. Ćao, Lutko. Ćao, Lutko. Na Sanju. Misliš na Sanju? Da. Kako imaš ti dok? Imam slike. Daj. Imam slike albuma. Sanja! Gdje sve stavljaju? Gođi vam. Šta dođem? Pa dokazat će na sudu i to je to. Naravno. Ovo, braćo, dragi. Ko je sve u katalogu meni? Žena kaže da ima slike tvoje, Sanja. Na kataloga, ima. Pa dobro, dokaže, pokaže sudu te slike, naravno. Šta? No, pa kaži ti za ovu. Pa kaži ti ne pokaže na sudu te slike. Mićo, naravno. Ja, kaži da nema. Šta? Pa kaži da nema. Nek dokaže na sudu, Mićo. Pozdrav za Mariku. Tema se brotaže. Još od zadruge dva. Šta? Druže, lomili rebra. Marko! Ajde, stani malo, Marko, molim te, Marko. Džedo će moći. Ovo razvaljivali Marko i Mani i unutra. Stani malo, bolje, bolje. Ja sam bitan, devojka ti pištolj, bre, donosta. Stani te, ti pištoljem, ti svršavo, druže. Dobro, dobro. Gle mu facu kad se pomeri. Nemoj meni da pričaš, pa znam vas ja. Znam vas puškom kad ste pištolj. Ona ide na mene pištoljem, ja trebam gledat. Ona ide na mene nožem, ja trebam gledat. A ti si umiro, ti si da se ubiješ, druže. Dobro. Poštuj svoju djevojku Sanju, alo. Care! Što se nisam javio, što sam došao vam. Care, poštuj Sanju svoju djevojku i poštuj, care. Dobro, pa što je išla onda tako kad me nije volila, što je hapšena? Care, poštuj svoju djevojku Sanju, care. Zbog mene pomuri i ovo. Pa neka da tebe nije volila, nego da si ti nju volila. Češ, molim te, Djevojš, molim te. A neću odbog 15 godina. Šta imaš ti, kak imaš ti slike fotografije? To je u to katalog. Pa dobro je da si Sanja u katalogu, bolje da si u katalogu nego da te k***aju za 2000 dinara. Bolje u katalogu za pare nego za dva soma dinara da se
po haustorima i po starim stojadinima. U Inđiji. Sanja, ti nemaš ništa da kažeš, jel? Rekla da ću na sudu da dokažem, nema problema. Ja sam, sad kad sam izašla, dobila to konačno i imam u svom telefonu. Napada curu, jel je cura povezivana, Mićo? Napada curu, jel je cura povezivana s jahtama i katalozima, a ova se jela za 2000 dinara i džabe ovdje jebe kogod hoće. I ona nekoga napada. S čim je Sanja povezivana, majke ti? A evo, ne znam, vi pričate ovdje, jahta, katalog, ne znam ti ja šta. Sanja je u drugoj sezoni probljuvala ja ovdje ne bi iznosila. Jesam, probljuvala, jesam, tačno je. Ne spominje se prostitucija za 2000 dinara. Tačno je, to je tačno da sam probljušala. Ova se s 13-14 godina ljepala za 2 soma dinara. Ali nikad nijedan dokaz zidaš o me. I sad ona priča o ovoj prostituciji. S 13 godina ju upišali od po glavi za 2 soma dinara. Nemoj s**avaš, Miće. Kad već tužiš tvoju bivšu devojku, na primjer, ja sad da kažem da si prostitutka, kad me tužiš tvoja bivša devojka, će mi svedoči da si prostitutka. Pa dobro, nek svedoči. Evo, ja ti kažem. Pa nek svedoči. Ja imam snimak. Sanja, ovo nisu okuzne mali, Sanja, kakvira. Mićo, boli me dupe, ja sam ogublala to i priča. Ja sam već i tužila neki ljude, napolj, ja sam sunet nekim ljudima, ne zanima me. Meni je advokatica reča da neke stvarima ne pričamo ovdje, to je to. Njena bivša devojka priča da je frala i da se nadala da će... Meni je moja advokatica reča da mi sada ne govori. Reci mi šta si mi rekla sa Zedrovića, vidim da te on brale, vidim da si se dalila za njega. Šta si mi rekla s Nikolom i šta si rekla za njega? Ima posla, imamo šta. 5 sati i 51 minut. Da, da, i zato ne smete da se, da, e onda vam je najlakše na mene, onda vam je najlakše na mene. Ja nisam pominjala Filipa, nisam pominjala Filipa, ja sam rekla da je ona meni nije ispala prijatelj prošle godine, ona meni nije ispala prošle godine, a reč joj nisam rekla, ona meni kaže da sam kurvetina jer pričam sa Anđelom. Šta je užas? Šta je to užas? Šta je to užas? A šta je to užas? Ona nije bila ni s Anđelom u vezi, to sam rekla. Ona nije bila ni s Anđelom u vezi, a meni kaže da sam kurvetina jer pričam sa dečkom. Jer pričam sa dečkom. Star, namerno, namerno. Namerno se masiram sa njim. Namerno se masiram sa njim. Namerno se masiram. Koliko puta tebe Bora masira? Koliko puta si ti jela iz iste kašike s Borom? Koliko si ti puta grlila sa Borom? Pa ja se družim s Anđelom. Što ja ne smijem da se družim s Anđelom? Što ja ne smijem da se družim s Anđelom? Što ja ne smijem da se družim s Anđelom? Hoćeš da mi zabraniš da družim s Anđelom? Evo, ja ti ne branim, ali se nećem. A što, što ne smijem? Što? Ne da ne smiješ, ja ti ne branim i smiješ. A što ne smiješ? Zašto puniš dečku glavu o meni? Zašto puniš dečku glavu o meni? Da, uvek sam vam ja tema. Uvek sam vam ja tema. Uvek sam vam ja tema. Ja sam samo dala primjer situaciju. Da ja razgovaram sa... Ja sam samo Ermina rekla da ona mene naziva kurvetinom jer pričam sa Anđelom, a svojim drugaricama kojima, koje pljuje kod mene, vezano za Anđela, tebe, Sandru, Sanju, Minu, koje se s njim vačare i vama ne sme ništa da kaže. E o tome pričam. Prevrće očima i ostalo... Sto puta prevrće očima na vas. Na vas ne sme ništa da vam kaže, a mene naziva kurvetinom jer pričam sa dečkom. Jer me jednom stisnu jer su me bolela leđa. Zato sam ja kurvetina, a vama ne sme reći da kaže. A ja sam joj rekla ti prošle godine kad si se razvlačila po pubu sa mojim bivšim dečkom, ja ti reč nisam rekla, a ti mene nazivaš kurvetinom. Jer on sam rekao da je sa tobom, jer ga je gasirao Mića zbog tvoje tužne životne priče. Nikad on to nije rekao. Nikad to nije rekao. Pa to je meni rekao. Nikad to nije rekao. Evo, vi što to lažiš, to nije istina. To nije istina. Ružno je, ali je to istina. Ali je to istina.